upravo u ovakvim danima treba biti posebno obaziriv. Svi, čak i zdravi ljudi, a posebno populacija poput male dece, starijih osoba, hroničnih bolesnika, ljudi koji boluju od šećerne bolesti, cerebrovaskularnih bolesti i tako dalje. Da ne dužim više priču, svi znamo šta znači visoka temperatura, ali ono što je sa stanovišta medicine i iz mog domena jako važno je sledeće. Dakle, u periodu kada je temperatura vazduha visoka, to je negde od 10 sati ujutru do 5 sati popodne, ne treba izlaziti iz kuće. Kako onda provesti sve vreme u kući? Naravno, ljudi imaju osnovne potrebe za hranom, lekovima i tako dalje. Dakle, molim vas, pre toga, ukoliko ste u prilici, ukoliko izlazite iz kuće pre toga, znači pre 10 i nakon 17 časova popodne, ukoliko tako nešto nije moguće, zamolila bih mlađu populaciju da se postara da dobavi bakama, dekama i ljudima koji se smatraju ugroženima, a to su hronični bolesnici, da im dobave sve ono što im je neophodno. Posebno apelujem da malu decu ne izvodite u pomenutom periodu napolje i ukoliko je to neophodno, zapravo morate ih povesti kod lekara bez vode, bez kape na glavu i da kažem u recimo automobilu koji je dovoljno rashlađen, svakako da tako nešto i uradite. Ono što je jako važno je da gde god da se krećete u najtoplijem delu dana, ukoliko već morate da se krećete, stalno nosite vodu sa sobom. Jedna od najvažnijih stvari je rehidratacija, odnosno kada su povišene temperature, povišena je i vlažnost vazduha i naše telo se prirodno trudi da zapravo održi optimalnu vrednost temperature tela, sopstvenu temperaturu, tako da dolazi do pojačanog znojenja i onda nam je voda neophodna. Sledeći savet koji je podjednako važan kao i svi prethodni koje sam navela je pravilna ishrana. Šta to znači? Jedite manje, a češće obroke i birajte hranu koja nije jaka. Šta znači jaka hrana? Dakle, što manje soli, što manje masnoće, što manje prženja u ulju, na masti i tako dalje. Naravno, hronični bolesnici uzimaju lekove onako kako im lekar savetuje. U slučaju da dođe do, da kažem, u ovim, kad su enormno visoke temperature, može doći do pojave različitih zdravstvenih tegoba, pa bih ja recimo samo par njih navela. Primjera radi, može se javiti osip, može se javiti, ja ne volim stručne izraze, ali sinkopa i svakako svima poznati toplotni udar. Ukoliko se pojavi osip, svakako ćete se skloniti sa sunca i naravno vratiti se lekaru. Toplotni udar je već temperatura, kada temperatura tela prelazi 40 stepeni, dolazi do gubitka svesti, takvu osobu treba skloniti u hlad, rashladiti je i svakako se javiti lekaru. Imam još jedan jako važan savjet. Svima nama je, kad su ovako visoke temperature napolju, posebno prijatno da boravimo u rashlađenim prostorijama sa klima uređajima i pritom mislim i na automobile. Prijatno je voziti se u automobilu koji je rashlađen, ali moramo biti posebno obazrivi. Pre nego što uđemo u automobil, moramo otvoriti sva vrata kako bi temperatura, da kažem, koliko toliko bila izjednačena sa spoljašnjom temperaturom. Ukoliko vozite, pojačate klimu naravno u autu, pre nego što izlazite smanjite odnosno ugasite klimu ili povećajte temperaturu, ne bismo smeli da boravimo u prostoriji koja je hladnija od 30 stepeni. Znači, samo nekih par stepeni u odnosu na spoljašnju temperaturu, iako mnogi od nas uključe klime na 16, 17, 18 i 19. I sad vi pazite telo koje se naviklo na takvu temperaturu, onda izađete do prodavnice, tu je, da kažem, možete da doživite takozvani narodski temperaturni šok. Nikako ne ostavljajte decu u automobilima, nikako ne ostavljajte starije ljude i svakako i kućne ljubimce, jer onoliko koliko je ljudski život važan, toliko je važan i život životinje.